toilet. Ok, Zidane, jeste. Dosadno mi je. Hajde, šta nije u redu? Dosadno mi je, želim da radimo nešto drugo, Zidane. Dosadno ti je, gledaj ovo. Pretvorio u gekova, wow, to je tako sjajno! Ok, hvala Zidane. Ali još uvek mi je dosadno. Dosadno ti je. Pazi sad. Bibiti, babiti, bu. Wow! Minion! Hajde da skačemo zajedno, Minion. Se tako potrudio, divan si, ali želim nešto drugo. Šta? Još ti je dosadno? Imam ideju. Ovo je tako cool, ali želim da je dam nešto drugo. Bibiti, babiti, bu! E, ovo je bolje. Hajdi! Imam iznenađenje za tebe. Odneću joj ovo. Hej, vidi šta imam. Imam jednorog sladoled i imam slatke tortiljice. Vidi. Jel želiš to? Da! Hajde, uzmi! Zidane! Ne možeš me uhvatiti? Ja mogu! Hajde, hajde, uhvati me ako možeš! Haha! Možeš me uhvatiti. Hajde, hajde, uhvati me. Hoćeš li? Jeli? Da li želiš? Ovde, ovde. O, ne tako brzo. Hajdi, jel ti još uvek dosadno? Ne, hvala ti mnogo, Zidane. Ok, hajde da otvorimo. Da? Uhu! Hajde da otvorimo. Da? Možeš ga poslužiti sa dve tortiljice.
pogledaj ove ljigavce. Možeš dodati i šljokice. Hajde da otvorimo. Vidi, hajde, pomiriši, jako lepo miriše. Da! Sad ću da ga izvadim. O, tako je svilenkast. Wow, tako je glatko. Ja ću ovo da izvadim. Imam svoj burrito. Wow, to je tako cool. Da, hajde da otvorimo. Da vidimo šta sam dobila. Dobila si foku. O, dobila sam fokicu. Tako je slatka. I ona obožava papričice. Super. Otvorit ću svog ljigavca. A ja ću da ukrašavam. Hvala ti mnogo, Zidan. Jako sam srećna. Ti si najbolji brat na svetu. Nema na čemu, hajdi drugi put. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao!